Dok se veliki broj država u svetu bori sa porastom broja zaraženih i novim sojevima koronavirusa, na Islandu se život odvija gotovo kao pre pandemije. To nam je potvrdila Ana Tepavčević, Obrenovčanka koja već 11 godina živi u mestu koje se nalazi u blizini glavnog grada Reykjavika. Jako mali broj slučajeva ima. Sada kao ponovo nešto raste, bilo je nekih 7 slučajeva od petka, ali jako malo, mislim, život se vraća u normalu polako. Dozvoljeno je sada do 50 ljudi sme da bude zajedno, svuda su neka ograničenja. U zatvorenom prostoru mora da se nosi maska, u školama i vrtićima recimo, i u školama isto da, roditelji recimo ne ulaze unutra, osim ako je neka preka potreba, uglavnom izbjegava se boravak u zatvorenom prostoru ako nije neophodno. Zaključavanje cele zemlje nikada nije bilo. Sistem testiranja, pretraživanje kontakata, karantina i izolacije dao je rezultate, a počela je i vakcinacija. Ljudi poštuju mere i mi smo na ostrvu, tako smo izolovani i onda se rade na aerodromu testiranja svih koji dođu u zemlju i karantin i ponovno testiranje. Krenula je vakcinacija već par meseci, odvija se, podijeljene su neke grupe po prioritetima, po godinama, po raznim stvarima. Ana radi kao profesor fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi. Pauzu u radu nije imala jer su škole bile otvorene u proteklih godinu dana. Nisu se zatvorili vrtići isto, tako smo mi donekle imali neki, da kažem, normalan život. Mislim, to je sve bilo drugačije, podeljeni smo bili u neke izolovane grupe i tako. Nije bilo lako, ali mi se ne žalimo. Mislim, bili smo i kod kući, imali vremena za porodicu jedni za druge, imali prilike, idemo i na posao, tako da nije bilo toliko strašno. Obaveze su brojne jer je Ana majka 3 sina, a pored redovnog posla i dalje se bavi plesom. Nekadašnja članica baletskog studija Ideja i dalje je na sceni, ali u ulozi pedagoga i koreografa. Imam svoju malu baletsku školu koju vodim, tako da i dalje sam u tome delu. Mislim, ja želim da ostanem u tome, želim da se bavim time, želim da dam neki svoj doprinos plesu, da se to razvija, da deca uživaju pre svega. I tako, mislim, lepo ide. I Anin suprug Mladen, nekadašnji reprezentativac Srbije u plivanju, još uvek se bavi ovim sportom. On je i dalje u plivanju, u kontaktu koliko može sa plivačkim svetom u Srbiji, a ovde radi kao trener u svom klubu, malo se bavi vaterpolo. A njeni sinovi Andrej, Viktor i Nikola jedva čekaju da dođu ponovo u Srbiju. Pošto mi stalno dolazimo u julu mesecu kad su godišnji odmori i kada je tu jako toplo, tako da njima najveći doživljaj to što je jako toplo i jako vruće kad odemo tamo. A ove vole svakako, mislim, vole da idu tamo dakle su mama i tata, gde živi naša porodica, familija, tako da zabavno im. Te Pavčevići se nadaju da će već naredne godine doći u Obrenovac i da će se tada život u celoj Evropi vratiti u normalu.